Morala, pa mi objasni cura koja ima takav stav i predstavlja se tako, zatvore se u kupatilo 32 minuta. 32 minuta. Kaže Kristina. Da, ja bih voljela jako da uđe Andri, ja sam to više puta ponovila, ali ne bih voljela zbog njega, jer mislim da to nije nešto u njegovom fazonu. Ako on razmišlja o tome, ima potpuno podršku da dođe ovde i da se uveri neke stvari. A 32 minuta snimak i 7 sekundi, dugo je trajalo, kako mislim, glupo. Ne znam što da komentarišem. Sa Andrijom kakav bi bio ovde, sigurno ne bi imala, sigurno ne bi imala tako neki jako, jako prisan odnos u sobi gde se nalazi Slobodan.